samog osnivanja mobilnog tima i kreiranja operativnog plana u oblasti socijalne zaštite, mobilni tim prepoznaje prevenciju nasilja nad ženama i naravno danas se priključujemo ovoj akciji Komisiji za rodnu ravnopravnost. Naš tim čine predstavnici svih institucija, centra socijalni rad, škola, doma zdravlja, patronaže, upravo ti ljudi koji direktno rade sa korisnicima i upravo sa korisnicama koje su žrtve porodičnog nasilja. Ono na čemu mi radimo jeste prevencija. Prvi koraci jesu da se žene upoznaju i prepoznaju različite vrste nasilja. Jer kada dođe do fizičkog nasilja, oni misle da je samo to. Međutim, postoji psihičko nasilje, ekonomsko nasilje, seksualno nasilje. Upravo na tome radimo da ukažemo ženama da prepoznaju različite vidove nasilja i da ohrabre, a naravno tu su institucije koje pružaju podršku. U zadnjih nekoliko godina Romkinje se sve više ohrabruju da podnose prijeve i sistem koji funkcioniše na lokalnom nivou pruža podršku i mi pokušavamo da prosto one dobiju sve adekvatne mere zbrinjavanja kada dođu u tu situaciju. Naravno, naša želja je da ne dođe do toga, da se samo rade preventivne akcije i da uopšte nemamo slučajeva. Nažalost, u romskoj zajednici statistika pokazuje da postoji ovo veliki broj žena žrtva nasilja u porodici i trudit ćemo se da prosto promenimo to.